jao, pa vi ste tu. Da li verujete da me čovek kod notara opalio pečatom preko manžetne nove košulje? Gledao neku tuču na nekom realitiju na TV-u tu pored, a ja kako držim ono moje ovlašćenje da mogu dete da mi vode u Bugarsku sa klubom, bez mog monitoringa, i on udari onaj pečat na pola moje ruke. Kaže, jao, ja promaši. Promašio si život, manijače, nego neću da se nerviram. Srećom, ja sam manijak za čišćenje, a da nisam, sad bi morala bacim ovu čistu viskozu. Fleke od pečata i mastila rastvorljive su u alkoholu i benzinu. To ne znači da treba da ideš na pumpu i da podmećeš ruku pod ono crevo. Pita me moj svekar, jel može ono jeftinije od 150 dinara, 95 oktana? Medicinski benzin, deda, medicinski. Posle uzmete fen, osušite i gotovo. Pazi, može i ovaj rastvor od glicerinskog sapuna i alkohola. Mada meni je lično lakše da odem do pumpe ili do apoteke nego da se bijem sa penzionerima oko sapuna na akciji. Može fleka od mastila ili pečata i hidrogenom za kosu, ali bolje to da ne pokušavate. Zato što ako napravite jak rastvor, ima da bude krematorijum. Nemam više vremena, moram da idem da stavljam i stonjak. Zato što se mala igrala indigom, preslikavala svoje lice na foliji, ono i za pečenje u rerni. Duga priča. Nikad, dete, nemojte samo da ostavljate u kuhinji sa indigom. Aj zdravo, volim čista posla.